Halo? Nemanja? Ej! Jeli bre, kakvi si oglas stavio bre tamo? Kakav ja oglas stavio, zašto? Za traktor i za to. Nemam pojma o čemu pričaš. Dobro. Imaćeš pojma kad dođem kući Svetog Milije. Šali se, dobro, obrisat ću odmah. Jebe mi ti familiju u picku, jebe mi ti dete od pola kila. Što bre? Tako. Pa šta je bilo? Pa 300 me zvalo ljudi, majmunčino, jedna bolest. Kaj se dobrišem, ajde, čekaj. Jebem ti mater u pičku, tebi je to smešno. Ajde, sad ću obrišem, nisam.